da Lili Dragojević je juče pozlilo te je pala u nesvest, nakon čega ju je obezbeđenje iznalo iz zadruge. Sve se to dogodilo nakon svađe sa Filipom Carem, koji je tada raskinuo sa njom. Kako su je izneli, tako je Dejan saznao da joj je pozlilo, pa je iskočio kroz prozor spavaće sobe, a svi zadrugari su odmah pomislili da je pobegao. Nedugo za Dalilom vraćen je i Dejan u Belu kuću. Dalila kada se vratila od lekara, saznala je od takmičara drugih da je Dejan pobegao, što je razbesnilo i Filipa Cara. Međutim, nakon Dejanovog povratka, Dalila nije reagovala niti mu se obratila, a potom su usledile i nominacije, kada je Dejan saznao da Dalila i Car planiraju bebu.